ponuđač iz prostog razloga što je unapred sve dogovoreno. Vlast stalno pominje koliko su financije stabilne, kako jako vode računa, pa i kog budžeta, šta se koliko tome dodeljuje. Vi dolazite iz Leskovca. Kako to izgleda gledano sa juga Srbije? Između ostalog, aktualna vlast kaže niko nije više uložio u jug Srbije nego ovaj vlast. Kako vi gledate? Vi ste odozni? Ovako, ja gledam tako da se Leskovac nije pomenuo u Narodnom parlamentu zadnjih 10 godina, dok ja nisam krenuo da pričam o tome. Zbog toga su 3 ministra pre mene i 3 ministra i još ko posle mene, moje diskusije govorili o regionalnom razvoju, istina je poražavajuća. Dakle, u Leskovcu imamo da je grad Leskovac poslednji po prosečnoj zaradi i grad Leskovac koji ima najveći odliv mladih ljudi. Dakle, 12,7%, 18.330 građana opštine Leskovac je nestao u zadnjih 10 godina. Dakle, to je prosto jednostavan rezultat vlasti. Da je negde dobro, ljudi bi ne samo ostajali, nego i dolazili. Čim ljudi beže iz tog grada, mi to nemamo. A da li je nešto što nije bilo u Leskovcu za vreme mandatove vlasti, sada postoji? Recimo, videli smo rođena vladajuće stranke, baš bio u Leskovcu, i neslučajno, vrlo su ponosni na nebe, čini se, zato sve ovo pitam. Šta je postignuto u tom kraju? Tamo je jedan čovek već duže od deceniju vodi grad i on je govorio tamo o nekim rezultatima. Kako vi na to gledate? Činjenica je sledeća, da kao što je rekao predsednik Vučić, što je sredina siromašnija, to je veći broj birača glasa za njega i Leskovac je upravo primer toga. U trenutku kada je proslavljan rođendan SNS u Leskovcu, u tom trenutku je, dakle, nije imalo grejanja, nije imalo vode, dakle, 1001 stvar je bila poražavajuća i upravo na tom mestu se proslavlja. Ja sam to i rekao u plenumu, da je to pravo mesto na kome SNS treba da proslavi svoj rođendan, jer se vidi šta su posledice njihovog rada. Što se tiče fudbalskog stadiona, dakle, ja sam rekao da mi možemo da organizujemo penzionerske olimpijske igre, jer mladih ljudi tamo neće biti. Onda ponovim, 18.330 ljudi, to je uglavnom sve mladih, potentnih ljudi koji su otišli da se ne vrate. Kada neko ko nije iz tog kraja dolazi, prolazi pored Leskovca ili prilazi gradu, vidi na sve strane postene kraj čuva po povrću i prosto prvi utisak je za nekog sa strane, ovi ljudi gaje mnogo povrću i od toga žive. Kako i od toga može dobro da se živi, ali može? Da, i ne samo da ti ljudi dobro žive, znači... Da, znači ipak nije sve loše. Ne, ali to nema veze sa državom. Dakle, niti sa ovom vlašću. Ti plastenici su postojali pre 20 godina i naši poljoprivrednici su to radili dugi niz godina. Prvih 20 km od Leskovca se ljudi poljoprivrednici bave tom proizvodnjom i tamo je život u redu. Zato što svojim radom, to su velike porodice koje zaista puno rade i puno zarađuju. Ali odatle, od 20 km prema Bugarskoj ili Kosovskoj granici, ne postoji živih ljudi ili su sela sa po 2, 3, 5 ljudi od 80 godina. Dakle, jedan deo teritorije Srbije kao da je napušten. Mi se borimo za teritorije, a one koje imamo su, tako reći, napuštene i ja ne vidim ni jednu politiku. To je ono o čemu pričam, politika regionalnog razvoja. To nije politika, ja se izvinjam, izgradnje stadiona. Politika regionalnog razvoja je raditi nešto da ti ljudi, građani, raduje, ostane školu svoju decu. A šta je bilo sa, što se tiče regionalnog razvoja, sa nekim donacijama Evropske unije? Bilo je dole ili drugih organizacija, industrijska zona, kolektor otpadnih voda, ili je tu nešto urađeno? Ovako, kolektor otpadnih voda je gotov i završava probni rad, ali upravo to je bilo smešno kada je ministar Mali ponovo najavio u budžetu finansijske iznose za kolektor. Ja kažem da to pre svega počelo da se radi još 2010. kada oni nisu ni postojali, dobrim delom se završilo. I kažem, završeno, ali opet u budžetu postoje neke pare. A što se tiče zelene zone, dakle ona je od zelene zone pretvorena u zonu za motanje kablova, jer je sudbina naših građana poljoprivreda, kao što ste rekli, i motanje kablova. To je najbanalniji poslovi sa najmanjom zaradom. To je ono što se u ovom trenutku u Leskovcu radi. Zato školovani i pametni ljudi odlaze iz naše grada. I sa celog ovo sve što govorim za Leskovac, manje ili više važi i za ceo jug Srbije. I ako se nešto pametno ne uradi, jug Srbije će nestati. Sad, i na kraju samo da vas pitam, ako može kratko, vi ste, lično koliko znam, zaposleni u državnom sektoru i tvrdili ste da ste na svom radnom mestu, zbog ovih stavova koje javno iznosite, naročito u Skupštini, žrtva revanšizma na radnom mestu. Tako je, dakle,
Ja sam bio pomoćnik direktora zato što sam jedini diplomirani pravnik sa pravosudnim ispitom u tri filijale i zastupao sam, pošto na sudu da bi zastupali, ja sam radio za sve tri filijale, dakle, i to sam radio normalno 5 godina, nikad niko nije imao nikakvu primedbu, odjedanput od kako sam se pojavio u parlamentu, odjedanput kako sam počeo da pričam i da iznosim svoje stave ovako kao što smatram, odjedanput su se tražili izveštaj u radu, pa su vratno videli da ne mogu da me otpuste, zato su me premestili na radno mesto u Bojnik. Dakle, sada će diplomirani pravnik iz Beograda sa kolima, sa vozačem, ići svakog dana ili svakog drugog za Leskovac, za Vranje, da zastupa fond, bit će veći troškovi firme nego što će biti uopšte visina spora. Hvala mnogo što ste govorili za dnevnika. Gost dnevnika bio je narodni poslanik iz grupe Zajedno u Skupštini Srbije i jedan od lidera grupe građana Zajedno za Leskovac, Nebojša Cakić.